duša najbolje zna. Ako sam i nekada patio za kontrolom, sve manje tražim od ljudi da mi budu odani i poslušni. Svako po svom. Kome se ostaje, neka ostane. Kome se ide, neka ide. Ne ljutim se ako mi ne čestitaju rođendane, nove godine. Pitaju kako sam. Nekad mi je i lakše, ne moram da im odgovaram. Ne ljutim se ako me zaborave. Ja sam mnoge zaboravio. Tačnije, nisam. Ali i suviše daljina nas je odvojilo, neke planine među nama su neprelazne. Nekada sam patio od toga da nekoga slučajno ne povredim, dok nisam shvatio da se ljudi najčešće povrede sami. Drugi su im samo izgovor za ljutnju, kakav im je dan, takvi smo i mi. Čas dobar, čas loš. Nije do nas. Svako ima svoj svet i treba da ima. U nečijem povremeno gostujemo, u nečijem smo češće, ali nemamo prava da tražimo više od onoga što smo dali ili spremni da damo. Ranije sam se plašio samoće da ću ostati sam. Sada mirno spavam, čak i kada osjećam nemir, sve prođe, pa i to. Sve manje patim od toga da me ljudi vole, ili ako me ne vole, zašto me ne vole? I to je na njima, sve je na njima. I tako je najpoštenije. Nema ljutnje. Živiš sebe, svoju priču, najbolje što možeš, otvoren si koliko osjećaš da treba, ko to shvati, shvatio je, a na drugima je da odlaze i da se vraćaju. Sve manje imam potrebu da pripadam i sve manje imam potrebu da meni neko pripada. Onako sebično, samo ti i ja i niko više. U meni se razvila ona univerzalna ljubav koja nema potrebu da se svrsta u neke i u neko pleme. I to je najlepša ljubav bez onog svojatanja kada ti neko ne da da dišeš u strahu da te ne izgubi. Svačiji sam i ničiji. Uz osjećaj da sam dovoljno svoj i to nema cenu. Ko je to osetio, zna o čemu pričam. Koliko je slobode i lepote na tom putu, svaki dan. Zašto bismo onda kvarili? Zašto bismo onda nešto menjali? Duša najbolje zna, a duša kaže da ju je dobro.